gledaj ti lešnja. Lešnja. Oh. Ljubavi. E, čao, stani. Daj mi ruku. Moram nešto ti kažem. Reci. Ja ne mogu više ovako. Kako bre ne možeš? Ne mogu. Ja sam ti rekao još pre 3-4 mjeseca da obriješ dlake ispod pazuha i da središ kurje oči. Ti si nastavila da gajiš kurje oči i dlake. Ja ne mogu to više trpim. Kako ali sredit ću. Ali rekla si i prošli put da ćeš srediti. Rekla si i svaki put me zajebeš i ja nastavim. I sve što dalje idemo, ja te sve više volim i sve mi više smetaju kurje oči. Obećavam da ću da sredim. Obećavam ti. Puno puta si mi obećala i pregazila si obećanje. Ozbiljno ovaj put. Evo, obećavam ti. Ne mogu. Molim te još jednu šansu. Ne mogu. Daj. Molim te još jednu šansu. Ne mogu. One kurje oči me gledaju. Ja ne mogu to da izdržim. Izvini, ali ne mogu. Moram ići. Ne možeš da ideš ne od mogu, mene. Pusti. Ne možeš da ideš od mene. Ljubavi. Sredi kurje oči. Gledaj ti lešnja.